Savjet je, nikad ne bacajte stare sveće za koje znate da su dobre, da su odgovarajući navoj i dobra toplotna vrednost, zato što mogu da vam budu vrednije od zlata. Ajde zamenimo sveće pa da vidimo da li su bobine, sveće, gorivo i šta je. Znači oni gremlini koji su se kod Baneta pojavili u onoj emisiji su se opet pojavili, imam utisak da mi motor radi na jednom cilindru. 1, 2, 3, final, final, final. Otvori se. Surdulice, otvori se. Sezame, otvori se. Start je moderna tehnika. Dugi ključ za sveće. Idemo da zamenimo sveće, da vidimo šta se dešava. Nosite uvek svećice sa sobom. Očišćene. Nikad ne znate kad će da vam zatrebaju na putu. To je makar moj savjet. Hajde da probamo da zamenimo da vidimo da li je to sveće. Ključ koji prave ovakav, znači u svakom slučaju ovdje nisu bobine. Bobina je jedna centralna. Imamo i opciju da je kabel, u svakom slučaju ajde
da menjamo sveće, da vidimo šta će da se dešava. Ja mislim da sam ponovno pogrešan ključ. Jesam, a drugi ko zna gde. Spojio sam 2 u 1. Dakle, ključevi za sveće nisu u ovom paketiću. Možda je u koferu. Ko će ovdje da se snađe? Pa to snimi ovo, molim te. Ovo je samo za Beograd. Ovo kad se desi da vam crkne jedna svećka ako imate jedan cilindar, a nemate sveću, neće da valja. Evo, upravo sam otkrio da nemam ključ za svećicu sa sobom. Vraćamo se nazad da završimo operacion. Trebalo da je 16-ica, 17, da, 17, da, 17 puta 19, nama treba 16, mislim može 17-ica da ga otvori, ali ne može dođe. Tačno imam tu 16-icu negde kući, znači samo sam probao još jednu za svaki slučaj. 16, ok, idemo dalje. Stoji tako. Bez alata nema zanata, bez svećke nema vožnje. Osim ako ne vozite KLE dizel za US Navy. Pretvaranje Kawasaki KLR 650 benzinskog motora da radi na JP8 dizel nije bila loša stvar, veliki delovi motora su morali biti potpuno zamenjeni i bile su potrebne mnoge druge modifikacije za vojnu upotrebu. Dobijeni motocikl je koristio isto gorivo JP8 kao B2 Stealth Bomber i Humvee. Pušten je u prodaju 1987. godine kako bi zadovoljio rastuću potražnju za čvrstim sportskim motociklom koji može da ide svuda. Samo još jedna stvar da ne zaboravim, pošto je ovo provizorno namešteno. Da ga ne bi opet izvlačio. To je to, idemo da nađemo ključ za sveće i vraćamo se nazad. Aj, čao. Za sveće da nađemo. Kako si? Dobro. Ključek da ga popio. Evo ga čovjek. Gdje smo čovjek? Tiša. Hoće? Pa moram da nađem 16-icu, mislim da je 16-ica za sveće. Spremio sam ga, organizovao sam ga, dva ključa, jedan od drugi nabio da možda prostiš duđe unutra. Uopšte ne znam gde mi je ključ. Imam ja gore. Imaš 16-icu? Treba. Dugačku? Sad ću da vidim.
Aj baci pogled ako imaš, ja ću sad otvorim da otvoriš. Ako te ne mrzi. Ne mrzi, popao se na tavan jako. Kad ćemo na vožnicu? Hoćemo, samo malo lepše vreme. Ajde. Mislim li ga Ja idem do kola, samo pogledam do gepeka, znam da mi nije u Ajde, gepeku. ako nemaš, javi mi da se popao na tavan. Ajde. Ajde, vidim. Još dva ključa sam našao, ali nisu ta. E sad zamislite mene koliko se nerviram što sam 300 metara od kuće i što imam svećice, a nemam ključ, da sam na primjer na putu za Grčku, da nema nikog na 100 km, nekim sporednim putovima ili za Tursku ili nemam pojma gde. Ovo bitan moment za mijenjanje sveća. Da ne možete pokrenuti bajk, a imate dve sveće i dva ključa s kojima ste rešiti za 2 sekunde i putujete na kraj sveta. A ja ispred kuće ne mogu da rešim već 20 minuta problem. Ja ne znam gde sam i tukla ključ. Gde si, komšo? Košo, ajde pogledaj samo na Viberu, poslao sam ti sliku da ti odgovara to. Dobro. 16:17 je, pa sad ne znam koliko ti treba dugačak. 16:17, ja mislim da će odgovarati. Hoćeš ja da se popnem ili ti da Ne, spustit ću se, samo pogledaj sliku za svaki slučaj. Ajde. Ajde. Važi. Ništa, nema ni video i ključ. Idem kući da probam da nađem set koji sam sklopio za njega, koji se sastoji od 2 ključa. Ako ne nađem, veliki savjetodavac je prdno u čabar. Ćao dragi drugari, dobrodošli u novi video. Ovaj snimak je nastao 4 dana posle ove uvodne scene. Upravo iz razloga jer želim da prikažem šta se sve dešavalo i tok mog zaključivanja i razmišljanja kolega i drugara i majstora, pošto ja nisam profesionalni automehaničar, ili će biti interesantno i za mene i za sve koji su imali ovaj problem, a imali su i na RS-ovima i na R-ovima i na RT-u. Početni simptomi su bili potpuno nedefinisani. Ja ga 5 godina već vozim, znam kad ne radi dobro. Čak sam imao i raspravu sa nekim prijateljima koji tu ništa čudno nisu videli, upravo jer motor može da radi na jedan način kada je zagrejan, a na drugi način kada se tek upali i kada je hladan. Posebno imajući u vidu da je pun senzora i da se radi o bokser motoru s 2 cilindra. U svakom slučaju želeo sam ovaj isrčak kratak da postavim nakon ovog uvoda, da bi videli kako sam ja zaključivao u vezi tih prvih simptoma. Videli ste da sam se jedva dovukao do kuće. Imao sam utisak da motor radi na jednom cilindru, međutim tu je bilo i nekog pucanja iz auspuha i tako dalje. Bela sveća koja je izvađena, vidjet ćete u toku videa, po jednima je siromašna, po drugima je bogata smeša. Slobi deluje kao da je isprana. Dakle, ima puno nekih različitih zaključaka o svemu tome. Zato bih video ostavio ovakav kakav je, originalan, upravo da bi videli kako smo zaključivali i šta smo sve radili. Biće verovatno u 3 epizode, možda i više, jer upravo učestvujete u dijagnostici zajedno sa mnom. Uključit će se i Bane, Niđa se uključio jutros, tako da krećemo